Danas sam u selu Kruščić, nadomak Kule. Za ovu epizodu pripremila sam fantastičnu priču o prirodnom antibiotiku. Da, reč je o belom luku. Uživajte u minutima koji slede. Rekla sam u najavi, danas nas očekuje jedna neverovatna priča. Kada pričamo o belom luku, onda definitivno ja kažem to je prirodan antibiotik, a ovde me čeka naš današnji sagovornik, jedan od najboljih proizvođača u Srbiji belog luka. Dobar dan, poštovanje. Moram da kažem odmah na početku, hladno je dosta, neće nam gledaoci zameriti, duva na sve strane, ali M je Vojvodina, M je kraj zime, tako da moramo da imamo razumevanja. Tako ste. Dobre. Dobre. Kada pričamo o belom luku, rekla sam jedan od najboljih proizvođača. Zbog čega sam to rekla? Zato što kada ste počinjali ovu proizvodnju, vi ste to shvatili jako ozbiljno. Pa kada kažem jako ozbiljno, šta to podrazumeva? Tako je. Shvatio sam odmah na samom startu proizvodnju jako ozbiljno. I odmah bih u samom startu za sve gledalce napomenuo zašto sam to tako prišao. Zato što bih napomenuo, ja sam već po tome citiran, da je proizvodnja belog luka sama po sebi jedna spora priča. Zašto? Aha. Sadimo ga kraj oktobra, da bi ga krajem juna iduće godine vadili, da bi ga iduće zime plasirali. Tako da je to jedna priča od godinu i više dana, tako da jednostavno nemamo prostora za neke greške i iz toga razloga sam i prišao. Jako ozbiljno, tako je. A hajde malo da prošetamo selom. Selo živi, lepo je. Moramo odmah da kažemo po čemu je poznato ovo selo i zbog čega ste baš ovo selo izabrali za vašu proizvodnju. Tačnije da imate zemlju i uopšte na ovoj zemlji da sadite beli luk. Pa napomenuo bih da sam se odlučio zato što sam ja rodom Kruščićanin i tu imam porodičnu kuću i proizvodnju belog luka i radimo na porodičnom imanju. I to je jednostavno u nekoj zahvalnosti ka samom Kruščiću, ali ja sam ovde proveo 32 godine, već sam 17 godina u Kuli, ali u neku zahvalnost ka Kruščiću napravili smo brend Kruščićki beli luk. Dobro, koliko je važno da pravimo takve brendove i da li su ljudi iz ovog kraja ponosni na vas? Pa ja mislim da jesu. Ja mislim da jesu zato što prezentujem Kruščić na jedan pravi način i on to zaslužuje. On to zaslužuje i zaslužuje svako mesto odakle ko potiče, jer ne sme da se zaboravi odakle ko potiče. Možemo da živimo i da nam prebivalište bude danas u Novom Sadu, sutra u Beogradu, ali odakle ste, to je velika stvar. Ja potičem iz Kruščića i Kruščić je u mom srcu i tako će i ostati. Svaki dan smo u Kruščiću, da li imali obaveza oko luka ili ne, da li bilo plus 40 ili minus 20, svaki dan smo u Kruščiću, bez obzira što živimo u Kuli. A što se tiče same proizvodnje, šta kažu stručnjaci? Šta ima ova zemlja što druga zemlja u Srbiji nema? Pa ja mislim da je ovo jedna od najplodnijih zemlji, znači ova Crnica u Bačkoj, u srcu Bačke, ja mislim da je ovo jedna od najplodnijih zemlja kao što se tiče zemljoradnje. Vaša proizvodnja se prostire na jednom hektaru. Tako je. Neko bi rekao možda ćemo ovde dobiti 2-3 tone belog luka, a vi biste ga, pretpostavljam, ispravili. Koliko je to tona belog luka na jednom hektaru? Očekujemo ove godine blizu vagon luka, znači nekih 9 tona luka. Očekujemo prinos ove godine. Da li ste zadovoljni sa prinosom? Pa jesam. Zašto jesam? Zato što i cilj i pravac naše proizvodnje se zasniva i to je vizija naša da je bolje nam je na tom hektaru da proizvedemo 9 tona prvoklasnog belog luka nego 20 tona sitnog, nekvalitetnog i po tome se i prepoznajemo na tržištu kao Kruščićki beli luk. Kasnije ćemo vidjeti šta krasi taj Kruščićki beli luk.
Jedva čekam da pođemo u vašu proizvodnju, tačnije da posetimo vaše imanje, pa hajde odmah da ne dužimo. Očekuje nas dug i naporan dan, ali pretpostavljam dan pun ljubavi, zato što za svaki posao, pa i za ovaj, u vama se vidi da vi zaista volite taj posao. Da li je to jako važno? Tako je, tako je. Ovo ne može na silu da se radi, ne može svak da ga radi. Bez upornosti, bez velikog truda, bez velikog rada, nema ni uspeha. Kada pričamo o vašem belom luku, onda nam je definitivno potrebna plodna zemlja. Da li ste vi zadovoljni sa ovom zemljom i šta preporučujete proizvođačima? Šta je potrebno od analiza da bi se uradilo i da bi shvatili da imamo zemlju koja je zaista blagu? Pa, s ovim trenutno na parceli ovoj na kojoj se nalazimo sam izuzetno zadovoljan zato što smo se odlučili da, inače, generalno treba napomenuti da kad se sadi beli luk, to je neki početak, optimalan rok je početak oktobra. Zbog izuzetno visokih temperatura u oktobru, gde su bile 20-25 stepeni, mi smo se odlučili za sami kraj oktobra meseca. Zašto? Zato što bi beli luk izašao jako velik, a zime su takve kakve jesu ovde, bez snežnog pokrivača. Da jednostavno sa prvi... Ne bi se zadržao, tako, da. Tako je. Tako je da se pokazalo dobro što smo se odlučili za kraj oktobra, gde se vidi iz priloženog da je on u izuzetno dobroj kondiciji i preoshodno ovo je jedna plodna zemlja. Ovo je jedna plodna zemlja gde treba napomenuti da beli luk kao osnovno đubrivo ne voli stajsko đubrivo, može da dođe u neku od stajsko ugorelo đubrivo, neku od povrtarskih kultura predsetveno da se baci, kao što su paradajz, krompir, paprika, da dođe onda beli luk, to bi bilo idealno. A za sve ostale koji se odluče za veštačka đubriva, predlažem da se odradi analiza zemljišta i onda, inače, treba znati da je beli luk kalijumova biljka, znači uglavnom idu u veštaci 1, 2, 3, da li je to 6, 12, 24, ovde konkretno predsetveno išao veštak 5, 12, 24. Ja mislim da moji gledaoci mogu da vide kako je savršeno zasađen ovaj beli luk. Da li je to neka mašina pomogla ili ste vi sve ručno radili? Pa kod nas generalno samo traktor koristimo za oranje. Sve ostale operacije radimo ručno i ovo je ručno sađeno. Nemam ništa protiv mašinske sadnje, ali treba napomenuti za sve mlade buduće proizvođače da razgraniče šta je mašinska obrada, šta je ručna obrada. Kod mašinske obrade, da li je u pitanju raščenjavanje luka, da li sama sadnja ili vađenje, to bih napomenuo da je to brže i jeftinije, ali kod ručne obrade to je sporije, skuplje, ali kvalitetnije. E, to kvalitetnije, to nam daje rezultat. To je put do uspeha. On se razmnožava iz čena i nekako da približimo svim mladim budućim proizvođačima, inače ja edukativno delujem na njih, zašto je unosna sama proizvodnja belog luka. Vidjet ćemo u preseku našeg krušičkog belog luka da ga krasi izuzetno krupna glavica, ne samo krupna glavica, nego i velik broj čenova. E, od to, 12 do 15, tako negde, je, to je neki prosek. Tako je, to je prosek od 12 do 15, gde bih napomenuo za sve mlade buduće proizvođače da je ta glavica nastala samo od jednog čena. Što znači, raščeniti tu glavicu luka na metar prostora daće kilogram, kilogram i po luka. To je zaista bogatstvo. Da li ste vi kupili seme ili ste sami došli do ovog kvalitetnog semena, tačnije do ovog kvalitetnog ploda? Mi smo tako krenuli što smo pre 8 godina ušli u priču proizvodnje belog luka, gde smo se odlučili za domaću sortu Bosut. Zašto? Zato što je otporna na ove suomrazice. Pokazala se kao dobra sorta i preporučio bi je svima. E, onda smo dalje kroz svaku narednu godinu smo nadgrađivali taj luk. Kako? Svake godine smo od najkrupnijih glavica ostavljali semenski materijal
i od svih tih krupnih glavica smo sadili samo krupne čenove i zato smo nakon toliko godina dobili kvalitet kakav i jesmo. Ja volim ovu proizvodnju, našao sam se ovde, svakodnevno radim na sebi i to je ovaj velika stvar da mladi budući proizvođači shvate, nema sujete, moraju da idu na teren, moraju da se edukuju, tako da ovaj moramo da zasučemo rukave i mora da se radi. Nema bez rada, nema ništa, bez rada nema ništa, tako da i vera u sebe, vera u uspeh je pola uspeha. Kada pričamo o proizvodnji belog luka, onda definitivno pričamo o ljubavi i o posvećenosti. I da bi dobili ovako jednu glavicu, koliko nam je potrebno truda, rada i upornosti da bi imali jednu glavicu od preko 100 grama belog luka? Pa potrebno je svega. Prevashodno potrebno je puno ljubavi. Posle ljubavi bez znanja ništa. Bez znanja ništa i vera u uspeh. Nije bez neke rečeno vera u uspeh je pola uspeha. Znači, jako puno rada, jako puno truda i mora se doći do uspeha. Kada kažete treba dosta znanja, gde ste vi sticali znanje i da li su potrebne te edukacije? Edukacije su jako bitne, znači za bilo kojeg proizvođača sama sujeta nije dobra za jedan uspeh. Ja svakom pomažem, ja sam se učio i na svojim greškama i dan danas i čitam literaturu i obilazim teren, znači prosto da vidim gde smo mi u svemu tome. Tako da raditi na sebe to je najveća stvar i to je put ka uspehu. Imamo dosta zabluda što se tiče belog luka. Pa sad na pijaci kada vidimo beli luk, više ne znamo da li je srpski ili je uvozni. Kako da prepoznamo pravi srpski beli luk? Pa lako ga je prepoznati. Šta znači lako? Proizvođači, potrošači ga već prepoznaju. Znači, uvozni lukovi nemaju ovu trsku, što je srce. Ono ga čuva. Nema ove brkove. Taj uvozni luk je veštački izbeljen. Ne lepi se za prste, kažu ljudi. Tako je. I ono što je najgore, takav luk u daljoj reprodukciji ne ide, što znači proizvod, a beli luk je povrće, hrana, koristi se za lekove, znači hemijski mu je sve ubijeno, veštački je izbeljen. Beli luk, taj iz uvoza, ne klija, gde ja jednostavno kažem raščeniti taj luk, staviti ga u zemlju ili staviti kamen, isto je. Kada pričamo o ovom belom luku, kada je ovaj beli luk zasađen, a kada je izvađen? Ovaj konkretno beli luk je zasađen krajem oktobra 2021. godine. Mi smo u 2023. godini, da napomenem. Tako je. Tako je, izvađen je, ovaj luk je izvađen polovinom juna meseca 2022. I evo sad u 2023. godini, pogledajte kako izgleda ovaj luk, 7,5 meseci nakon vađenja. Znači njega krase ne samo veličina, jedna krupna glavica, krupni čenovi ga krase. Tvrdoća na prvom mestu tvrdoća, prirodno beo i to je, znači već smo na tržištu prepoznatljivi, znači to je Kruščićki beli luk. Ko sve uzima ovaj beli luk? Ko sve kupuje i gde odlazi ovaj beli luk, pretpostavljam, i van granica naše zemlje? Tako je. Ovaj beli luk je stigao naše put svugde. Uglavnom nam je tržište odlazi kao semenski materijal, jer to nam je vizija da proizvodimo kvalitetan luk, ne da težimo ka kvantitetu, nego ka kvalitetu.
Tako da uglavnom on unapred je prodat kao na zeleno. Dolaze mladi budući proizvođači da ga pogledaju jeste na zeleno. Jeste ponosni tada kada oni kako dođe? Nisam, kako nisam. Jer inače i edukativno delujem na mlade proizvođače. Prenosim im svoje znanje. Zašto? Zato što rekli smo da je proizvodnja belog luka sama po sebi jedna spora priča. Da bi im skratili put, da bi im skratili put ka uspehu, jednostavno prenosim im svoje znanje, a ponovit ću ono od Jove Jovanovića, nije znanje znanje znati, već je znanje znanje dati. Svaka vam čast. Znači, apsolutno prenosite znanje bez trunke sujete i to je ono što biste vi poručili mladim proizvođačima, ali i starijim proizvođačima, da prenose to sa generacije na generaciju kako bi sačuvali jedan brend. Evo vidimo koliko se vi borite za brend ovog sela. I da li možemo reći, kada pričamo o vašem selu, da je ovo definitivno brend vašeg sela? Tako je, tako je. Znači, ovo je brend našeg sela, ovo je brend kojem smo posvetili Kruščiću i svugde poznat i prepoznatljiv kako kod potrošača, kako kod proizvođača, kao Kruščićki beli luk. Znači, jedna poruka svima da se edukuju, da idu na teren, da prenose znanje. Nalazimo se u posebnoj prostoriji. Čemu služi ova prostorija i ko je smislio ovu prostoriju? Tako je. Nalazimo se u ovoj prostoriji, tako reći, u ovom objektu. Ovaj objekat je namenjen isključivo za skladištenje belog luka. Uh-huh. Zašto za skladištenje belog luka? Zato što napomenuo bih da skladištenje belog luka je jedna jako velika i ozbiljna stvar u smislu kad se vadi luk, to je neki kraj juna, početak jula, gde su visoke temperature, 30, 35, 40 stepeni i zna da bude i kišovit period. Tako da sam moment vađenja luka je jako bitna stvar, a o skladištenju luka, znači samo ovako adekvatan prostor. Znači, beli luk ne voli zatvorene prostore, nikako na betonu. Znači, samo na jednom provetrenom mestu gde nije izložen ni suncu, ni padavinama. To je isto proces proizvodnje koji je jako bitan. Možemo slobodno da kažemo jedan od najbitnijih faktora u proizvodnji. Tako je. Da ga zaštitimo, da. Da li možemo da presečemo jedan beli luk, naravno, da pokažemo svetu kakvo blago Srbija ima? Evo, ja predlažem ovaj. Čini se da je ova glavica najveća od svih. Izvolite. Evo se ćemo. Šta vi mislite? Koliko tu ima čenova? Pa ne znamo, sad ćemo da vidimo. I ono što je najvažnije, ne samo broj čenova, nego i sam kvalitet belog luka. Wow. Što pokazuje, evo, sama slika. Da li mogu da prebrojim koliko ima? Naravno. Wow. Šta možemo videti na preseku? Na preseku možemo videti sve, da je reč o krupnoj glavici, o glavici koja ima izuzetno velik broj čenova. 15. Znači, to je top. Zašto? Zato što ekstra klasu belog luka, to jest prvu klasu, ne krasi samo krupna glavica. Sve su ovo krupne glavice, ali mora da prati i broj čenova. Znači, glavica sa 3, 5 čenova, to je ništa. 10, 12, 15, to je top kao što je ovo. Jeste ponosni kad vidite ovo? Kako da ne, kako da ne. Kako da ne. Je bilo i preko 15 čenova? Jeste, ali to je neki prosek. 15, 12. Od 15 do 12, tako ajde je, da kažemo. Tako je, tako je. Šta je ovo zeleno? To je što sam pričao. Znači, to je jedan prirodan proces. Znači, to je klica. Uh-huh. To je klica gde on jednostavno kreće da klica, da klija. U njemu ništa nije veštački izbeljeno. Uh-huh. Tako da, evo, vidi se i ovaj 7,5 meseci nakon vađenja ovog luka, kako on izgleda. On je kristalno beo. Znači, pogledajte kakav je on u strukturi još jak. Pogledajte, znači, pogledajte, koliki pritisak moram da upotrebim.
Pogledajte kako je, znači, kristalno žut. Kada pričamo o belom luku, onda znamo postoji i sušeni beli luk, postoji dosta teglica sa belim lukom, pa beli luk u maslinovom ulju, dosta finalnih proizvoda. Da li mislite da je to pravac u kome trebaju Srbi da se usmeravaju? Da li mislite da tu teglicu možemo lakše da prenesemo van granice naše zemlje nego, na primer, jednu glavicu belog luka? Pa tako je. Mislim da celu i zasniva nam se vizija cele proizvodnje belog luka. Znači, težiti ka proizvodnji belog luka u smislu proizvoditi semensku robu, kvalitetnu robu ili ići na neki finalni proizvod. Da li je to pletenje venčića što mi radimo po narudžbi i na svu sreću, jako je to zastupljeno kao poklon se nosi, da li na slavu, da li na neko veselje, na čestitke. Tako da pletemo i od željene dužine i broja glavica i težine, tako da u okolnim zemljama svugde se našao kruščički beli luk. Da li možemo reći da je beli luk za sreću? Da li je vama donio beli luk sreću? Kako da ne? Pa mi ga u porodici zovemo ne beli luk, nego belo zlato. Aha. Belo zlato. Dobro, rekli ste dosta je zastupljen i u farmaciji i koristimo ga kao prirodan antibiotik, naravno i kao prevelika prevencija, ali šta je ono što vi želite da istaknete za sam kraj? Zbog čega je važno ovakve brendove i druga sela da imaju ne samo beli luk, naravno, nego nešto što će biti zastupljeno u njihovom mestu, nešto po čemu to mesto poznato, da sačuvamo, pa možda i da zaštitimo jednog dana, zašto da ne? Tako je. Pa napomenuo bih da mi ovu proizvodnju belog luka radimo porodično. Znači, u tome mi pomažu ćerka 11 godina i sin 15 godina. Ne bih ni majku izostavio, ona je moralna podrška. Ali mi ovo radimo isključivo radi jedne ljubavi prema selu. Ja ovo radim i iz nekih pedagoških razloga da prenesem te radne navike na decu i da ne odlaze iz sela. Znači, život će ih nositi, škole će završiti, ali selo i ljubav prema selu, i to je nešto čemu bismo svi trebali da težimo. Jednostavno i uz zahvalnost Kruščiću, pošto sam ja u srcu i u duši Kruščićanin, smo i napravili brend Kruščićki beli luk i eto, jedna je da svi težimo ka brendiranju nekih svojih proizvoda i da se vraćamo ka selu, jer bez sela nema života. Nadam se da ste uživali i u današnjoj epizodi. Sljedeće nedelje vidimo se u dobro poznato vrijeme i na dobro poznatom mjestu uz neki novi brend i predeo naše divne domovine.